Vučić je najavio da će sednica Nacionalnog saveta za bezbednost najavljena za večeras biti možda i pomerena jer je dobio nove informacije iz istrage. Dobio sam određene informacije moguće pomeranje sednice zbog određenih formalno-pravnih procedura. To ćemo znati u roku od 2 sata, da ne objašnjujem o čemu se radi. U svakom slučaju borba protiv organizovanog kriminala će biti nastavljena, rekao je predsednik. Vučić kaže da će se država ozbiljno obračunati sa organizovanim kriminalom i stati na put onima koji su odsecali glave svima koji im se ne dopadaju. On je dodao da će ljudi u Srbiji biti blago rečeno šokirani. Pokazat ćemo sve činjenice narodu, pa ćete vidjeti ko ih je štitio i branio, rekao je Vučić. Podsjetimo, Vučić se danas sastao sa predstavnicima Srba sa Kosova i Metohije, gde je odlučeno da se građanima dodeli nova novčana pomoć.